Danas jako bitan dan za opštinu Pirot i za sve građane, budući da je danas dan kada je Pirot oslobođen od turske vladavine pre mnogo godina. Mi smo ovde da odamo počast kapetanu Karanoviću i njegovim suborcima koji su oslobodili grad i dugujem vam veliku zahvalnost zbog toga, jer je Pirot danas takav kakav jeste, baš zbog toga što imamo takve pretke i veliko im hvala.